Nabija čovjek, pozađa koji se bacna. Ko se nije bacio, ima riviši. A da, men za praha. Za ova pješka, on je vas jera. Bati, ne bati, Činko. Ima ona dobro. U lop, sve me še Činke, bret. Molim. Jes. Jes, jes. Da, bolja, bolja. Hajde, hajde, jednu paradu, jebote, to. Opet solka. Da, da probam. Da probam. Evo, sad samo nek napuši čovjek. Ona ima čovjek kukuda. E, Činko, napušla, Čik. Druga! Čiro, i napuš lopta. Hajde, ima Čik. Hajde, i napušemo. Gdje je sad? Eno ga nam, kod Kofija, kod na crnog ovdje. A u Mikija ima pun. Ej, hare. Da li vidim kakav je to? Dobro, ovo je dobro. Odlično ovo. Hajde, vidimo. I da su mnogo golmana. Dobro, ajde. Ajde, da se lakat je još. Da. Da, isto. Evo, mi će došlo, ja. Evo je da. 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 Evo je da.